Gledalci, dobrodošli u nastavak našeg serijala Zim u Nemačkoj. Stefan, turn around and show to everyone. Nije samo tegetino i zeleno i sve zavisi koji je plamen i sve to snije. Ne, išli smo na hrabre ljude, Sanka i skije, kako se to zove? Sanka i skijus. Kako se, šta zove radjani se? Oh, ice cream. Kližu se na zaleđenom jezeru, a malo se sve već topi, svaka im čast na hrabrosti. Nemamo hleb. Nemamo, nažalost. S kakvom kosom mora da ide Dragan ako kupite auto? Sa masnom kosom. Sad da stavim ovaj Stefanov telefon u sneg. Sad njega nema, neće se ljuti. Nije lak život. Šta, pokažeš Olju? Samo pokažeš Olju. How's this ziva? Dosta ziva, madre, kom. Čekaj, Snegić je vodootpan, bože Snegić, telefon je vodootpan, gledaj. Šta si ti bintan? Zato što tako kad neko vozi Mercedesa zamišljaš ga sa masnom kosom u trenerici. Dragane, ide li? Pratite nas, idemo da vidimo. Da li ja? Šta piše? Kako izgleda? Srećan dan za ljubljenih. Tanja, dude. Oš. I see nothing. I'm freezing myself over here, baby. Nikad slađi nisu bili da kaže. Pije kafu mu ne pomaže spava čovjek. Moraš da imaš masnu kosu. Pa dobro, Dragan je blizu toga. Vidimo, geni su čudo. Šta ću ti bijem taj? Daj mi taj telefon. Snima nivoje. Čekaj, klepa mi da ga gledam. Hvala se nam ples. Ajmo još jedan ples na ledu. Was machen wir jetzt? Closing our eyes to the sun. Bravo. Bravo. You need to close your eyes. Tanya, please, this is a little bit cringy.